Krznene bajke. Pa, korpa za piknik je spremna. Reci mi, gde beše šuma u koju idemo? Ima mapu. To je zapostavljena oblast u kojoj niko ne brine o životinjama niti ih hrani. Ti voliš da brineš o njima, zar ne? Pazi ko mi kaže, kad smo kod toga, gde su... Odi gleda bajku na televiziji, a Garfield spava na spratu. Trebalo bi da se probudi svakog trenutka. Baš čudan san. Jeo sam lingvine sa škampima. Obično utorkom sanjam da jedem petućine sa škampima. Da vidimo koliko je sati? Ja ne, propuštam svoju omiljenu emisiju. Savladavši zlu vešticu i ljubičastog vilenjaka, princ je pošao u potragu. Hvala, Odi. Zamalo da propustim Edija Gurmana. Danas će pripremati špagete sa ćuftama. Dobrodošli, dragi gledalci, dobrodošli. U današnjoj emisiji ćemo praviti špagete sa ćuftama. Zar nije ovo sjajno? Posle moje, ovo je najbolja emisija na televiziji. Ugojio sam se 3 kilograma gledajući je. Odi, više ti se gleda tamo neka bajka nego špagete sa ćuftama. Za one koji nam se tek sada pridružuju, gledat ćemo u ove špagete sa ćuftama čitav 1 sat. A sutra je dan kineske hrane. Gledat ćemo mugu gajpan, škampe u prelivu od ostriga i pileći chow man. Lepi princ nije mogao da veruje da ju je konačno našao najlepšu devojku u čitavoj zemlji. Mogu sam da smislim bolju priču od Ubrzo su se uzeli ove. i živeli srećni zauvek. Liz i ja odlazimo. Kasno se vraćamo. Uživajte, momci. Hoćemo, I ne uvaljujte se u nevolje. hoćemo. Hoćeš da ti pročitam neku bajku? Imam pametnije posla. Da dremkam i da dremkam tokom dremke. Važi. Sačekaj samo trenutak. Pileća salata, puter od kikirikija, šunka i sir sa ljutim senfom u somunu. Korpa za piknik je delovala teže. Sad primetih da je lakša. Otprilike za šunku i sir sa ljutim senfom u somunu. Može ova. Dobro, da vidimo. Jednom davno... Već sam ovo pročitao. Ma šalim se. U redu. Jednom davno živeo je jedan mnogo zgodan mačak. Želite da znate koliko je on bio zgodan? Ovoliko zgodan. Ko je mačka koja se ničega ne plaši? Ja. To sam ja. Ko je taj koga svi poštuju? Ja. Da, ja. Ko je taj koga svi vole? Kao što vidite, to sam ja. Ko svaki put nagradu dobije? Ja. Ne ti. Ko je taj Borbenko Zmaj? Ruku daj, dobro znaj da ja sam taj. Da, to sam ja. O da, to sam ja.
Vodio je miran i srećan život u svom dvorcu. Ponekad bi nešto pojeo, a ponekad bi spavao. A ponekad bi jeo spavajući. Da ubrzam. Život božanskog mačka beše lep, ali je imao 3 problema. Prvi je bio vrlo tupav pas koji je stalno tražio da mu se baca štap kako bi jurio za njim. Tako piše ovde. Ne misliš valjda da sve ovo izmišljam? Dobro, idemo dalje. Gde sam stao? O, da. Da mu se baca štap kako bi jurio za njim. Hajde, hajde, može. Samo da te se otarasim. Za sve koji ne znaju, ovo se zove katapult. Katapult je drevno oružje kojim su grčki vojnici gađali neprijatelje velikim stenama. Ali je još bolje za ovo. Vidimo se za noć, veštica! Dakle, pas sa dugačkim jezikom je bio jedan od problema. Drugi problem su bile sestričine bliznakinje. Evo je, evo je mala maca! O ne! Sačekaj, mala maco, vrati se! Mala maco, Baš sam proklet. oblačimo ga! Ne, nemojte! Dosta, zovite stražare! Kraljevsku babysitterku! Zovite modnu policiju! U pomoć! Baš si sladak! Izgledaš divno! Najgore je što mi ova boja uopšte ne stoji. A njegov treći problem bio je zapravo problem njegovog gazde. Princ John je morao da nađe mladu, i to brzo. Ali ni jedna od žena koje su došle na kraljevski bal ne valja. Vidi, ja sam ovde samo kraljevski degustator, ali ja znam jedno, zakon kaže da ako se ne oženiš do 21. godine, presto nasleđuje sledeći najbliži kralju. A u ovom slučaju to bi bio, znaš... Sledeći je bio kraljevski kancelar. On uopšte nije bio dobar čovek. A pažnja narode. Tada budem preuzeo dužnost, uvešću nove poreze. Da vidimo, porez na disanje, porez na izdisanje, porez na zadržavanje daha, porez na nedisanje uopšte. Ulažem prigovor na poreze! Porez na prigovore o porezima. Porez na vezivanje pertli, porez na obuvanje mokasina. Ali to je nedopustivo. Porez na bosonogost, zahvaljujem. Porez na palac, porez na kečap u sendviču sa sirom, porez na neodlučnost. On će nam uništiti kraljevstvo. Zato i moraš da nađeš mladu, i to brzo, recimo sutra. U tom slučaju oženiti se hoću, pa i prvom koja bude ušla na ova vrata. Ili možda bih mogao da potražim malo dalje. Znate, ta boja mu i ne stoji najbolje. Večerao je sa svakom slobodnom devojkom kraljevstva i preostale su mu samo 3. Kažu da treba pomoći čovečanstvu. A ja pitam kako je čovečanstvo meni pomoglo. Prvi promašaj. Samo ja i samo ja. Moraš li da trabunjaš o sebi celo večer? Upravo si, prinče Johne. Pričajmo sada o tebi. Šta ti misliš o meni? Drugi promašaj.
Dakle, reci mi nešto više o sebi. Želim da te upoznam. Treći promašaj ispada. Gospode, ko bi mogao da živi s takvom osobom? I baš se tad ne tako pametan pas vratio sa štapom u ustima. Ej, čao! Izgleda da kralj nikad neće naći mladu. Zli kancelar će postati naš novi kralj. Loše za kraljevstvo, ali baš me briga za to. Taj ambiciozni ludak neće uticati na mene. Porez na gledanje crtaća, porez na treptanje, porez na ples sa majmunom, Vidiš, uopšte ne utiče na mene. porez na naporno vežbanje, Eto, ni to se ne odnosi na mene. taksa na jedenje paste, paradajz preliva ili bilo čega sa sirom. Vidiš, ništa od toga me se ne tiče. Porez na pastu? Ne, nepravedno. Oporezuj brokoli, oporezuj zdravu hranu, sve što sadrži jogurt, samo nemoj lazanje. Kuco, moramo da ga zaustavimo. Pomozimo princu Johnu da nađe ženu. Genijalni mačori, ne tako genijalni pas su bili rešeni... Čekaj, vreme je za giros pauzu. Čekaj tu. A nemojte ni vi da pobegnete. Vraćam se za koji giros. Nastavit će se.